Šalom, šalom, braći i sestre, imao sam neke obaveze, tako da me nije bilo malo vremena. Ali evo me, danas pričamo o tome koje je tačno naše mesto u kraljestvu, koje je naše mesto u carstvu, koje je naše mesto u Jerusalimu. Kada kažem mesto, mislim mesto kao stranaca, mesto kao došljaka, zato što kao što znamo, logično, mi nismo seme Jakova, jel' tako? Tako da, ovo sve što sada govorim, braći i sestre, razumite da je ovo sve što sada trenutno znam. Verovatno ću buduće ići detaljnije u ove stvari, ali ovo je jednostavno površno. Koja je naša pozicija u carstvu? Koja je naša pozicija kao došljaka, kao stranaca? Spašenih, naravno, mislim sad sam malo sebičan, pošto govorim već kao da smo tamo, ali haleluja, molim se svaki dan da dospemo do carstva. Haleluja. Tako da, nemojte misliti da ono što sam govorio u prošlom videu se ne odnosi i na nas. Ali kao što sam rekao, postoji red. Dosta stvari u Novom Zavetu ima duplo značenje. Prvo Jahudeju, pa Grku znači prvo Jahudeju, pa Severnom Carstvu, koji su bili pagani, ali isto znači i nama. Znači prvo Jahudeju, Hebreju, pa nama. Nama došljacima koji smo se pridružili Izraelu. Znači sve što piše u Svetom pismu, to je za njih. Ali je također isto za nas. Samo moramo znati svoju poziciju, svoje mesto. Oni su deca Izraelja, oni su sveštenici, oni su naslednici Zaveta, a mi smo došljaci stranci, koji su se pridružili njima jer smo videli šta. Videli smo njihovu svetlost, videli smo istinu. Znači, ako nekog zanima, možda u kojem smo vremenu, sada smo u vremenu Jezikelja 37. Znači, sada se mrtve kosti Izraela podižu i postaju žive. Izrael se vraća u život. Izrael se budi i vraća se u Toru kroz Jahuša. Haleluja. Znači, kao što smo prošli kroz sve ovo i verujem da znamo, ali da se podsjetimo. Jahuša nije umro za svet, već za svoj narod. Time je obnovio narod svoj kako bi mogao da obnovi kroz njih sinove Adama. Apostoli su po njegovim rečima poslati izgubljenim ocama Izraela. Nije umro kako bi se stranci mogli spasiti, jer su se stranci u suštini uvek mogli spasiti time što vide njihovu svetlost i pridruže se Izraelu. Znači, to je način na koji se stranci spašavaju. To je od uvek bilo. Znači, to je obećanje Avramu. Kroz njegovog seme sve će nacije biti blagoslovene. Znači, pročitajte Sveto pismo svaki put kada oni odstupe od zaveta, Jahuva ih ostavi i predaj neprijatelju, je li tako? A kad mu se oni vrate, i on se vrati njima. Tako da, kada Jahuva nije sa njima, nije nisakim u suštini. Ako on ne vlada sa svojim izabranim, onda je na snazi ko? Satana i njegove satanske nacije koje napadaju Izrael. Dakle, kako se onda mi možemo spasiti ako Jahuva nije sa njima? Ali uglavnom, koja je naša pozicija u carstvu? Znači, znamo da će oni carovati sa kraljem. Vratit će se žrtveni sistem. Znamo da su oni sveštenici ostalim narodima. Ali koja je naša pozicija? Želim da zapamtite onaj red. Onaj red o kojem smo pričali. Znači, ovo je primjer toga. I gle, žena Hananajka izađe iz onih krava i povika k njemu govoreći: "Pomiluj me, gospodine sine Davidov, moju kćer muči đavo." A on joj ne odgovori ni reči. I učenici njegovim moljahu ga govoreći: "Otpusti je, kako viče za nama." A on, odgovarajući, reče: "Ja sam poslan samo k izgubljenim ovcama doma Izraeljevog." A ona pristupi i pokloni mu se govoreći: "Gospodine, pomozi mi." A on, odgovarajući, reče: "Nije dobro uzeti od dece hleb i bacati psima." Wow. A ona reče: "Da, gospodine, ali i psi jedu od mrva što padaju sa trpeze njihovih gospodara." Tako govori Jahuša i reče joj: "O ženo, velika je vera tvoja, neka ti bude kako hoćeš, i ozdravi kći njena od onog časa." Haleluja. Znači, šta se ovde, braći i sestre, bukvalno desilo? On je nju nazvao psom. Zbog čega? Ostale nacije, u skladu sa Svetim pismom, su nazvane zverima poljskim. Satanske nacije, u suštini. Nacije koje ne služe Elohima, jedinog istinitog, već služe svoje paganske bogove, odnosno pale anđele. I zbog toga su psi, zato što su nečisti. Ovo je izgovorio Jahuša Hamašije. A ta žena je šta uradila? Ponizila se i prihvatila da su deca Izraela gospodari. Prvo Jahudejcu, Hebreju, pa strancu. Znači, ako njegova deca imaju gde da jedu i da spavaju, ono što ostaje, ono što je njima viška, daje se strancu. To je u skladu sa Torom. To ćemo i videti. Znači, ono što se desilo ranije, desit će se opet. Nema ništa novog po suncem. A šta se desilo ranije? Što se tiče ove teme? Postojao je Izrael koji je bio u zavetu sa Elohimom i sa njima su bili došljaci i stranci. I Izrael je vladao nad drugim nacijama dok su u zavetu.
dok su u zavetu na snazi, onda su oni glava, a ne rep. Onda oni vladaju drugim nacijama. Vladaju drugim nacijama i kraljevstvima. Haleluja. Šta je Ruta rekla, braćo i sestre? Ruta je neznabožac koja je bila udata za Hebreja i uglavnom, nažalost, njihovi muževi umiru i njena svekva Nojamina Hebrejka, pošto je ostala bez sinova i muža, ide nazad u Izrael. I Ruta joj kaže šta? Molim te, povedi me sa sobom, tvoj je narod moj narod i tvoj Elohim moj Elohim. Haleluja. Ovako stranac pristupa Izraelu. Tvoj narod je moj narod i tvoj je Elohim moj Elohim. Što znači, odbacujem svoju istoriju, odbacujem svoj narod, odbacujem svoje bogove i pridružujem se vama. Haleluja. Idemo dalje. Pazite sad ovo. Blago onome koji tvori zapovesti njegove da im bude vlast na drvo života i da uđu na vrata u grad, a napolju su psi i vračari i kurvari i krivnici i idolopoklonici i svaki koji ljubi i čini laž. Dakle, šta vidimo ovdje, braći i sestre? Ovdje vidimo da neće sve nacije biti uništene. Neće čitavo čovečanstvo biti zbrisano kada se vrati Jahoša. I dalje će biti ljudi koji su živi u svetu izvan kapija Jerušalaima. Što znači da će također biti i oni koji su unutar kapija Jerušalaima. Tako da sad ćemo da vidimo koja je pozicija i funkcija ljudi koji su unutar kapija Jerušalaima, oni koji su pored dece Izraela, znači stranci koji su se pridružili njima, koja je funkcija njih i koja je funkcija ovih koji uopšte nisu ni unutar kapija, već su izvan kapija i dalje žive svoj život u grehu. Znači, postoje one koji su unutar grada i oni koji su izvan grada. Tako da idemo prvo da vidimo koja je naša pozicija, odnosno stranaca koji su spašeni. Jer će se smilovati Jahua na Jakova i opet će izabrati Izraelja i namestit će ih u zemlji njihovoj i prilepit će se k njima došljaci i pridružit će se domu Jakovljevom, jer će ih uzeti narodi i odvesti na mesto njihovo i nasledit će ih Izraeljci u zemlji Jahuinoj da im budu sluge i sluškinje. I zarobit će one koji ih behu zarobili i bit će gospodari svojim nasilnicima. Sluge i sluškinje. Dakle, spašeni stranci, oni koji se pridruže domu Jakova u zemlji svetoj, bit će sluge i sluškinje njegovom narodu. Zapamtite šta smo rekli. Oni koji su unutar svete zemlje, oni moraju biti pravedni, kao što kaže Otkrivenje 22.14, kao što smo sad pročitali. Dakle, o pravednim strancima se ovdje govori. I nasledit će ih Izraelci u zemlji Jehujnoj da im budu sluge i sluškinje. Znači, spašeni stranci, spašeni došljaci. Ako znate priču o Ruti posle što se vratila u Izrael, odnosno što je došla u Izrael prvi put, znate da prvo što je uradila je otišla da pokuša da služi nekom, da radi na njivi za nekog Izraelca. Haleluja. Dakle, o pravednim strancima se tu govori kao što smo rekli. Ali sve će biti pravedno, braćo i sestre, kao što ćemo i vidjeti. U skladu sa Torom. Znači, kao što znamo, ceo Izrael je sada sveštenički narod. Odnosno, kada uđe u zavet, u obnovljen zavet kroz Jahuša. Pazite sad ovo. Znači, ovo se sad govori o onima koji su, oni koji će biti izvan kapija. Naravno, ne sve. Reći ću koji deo. I tuđini će sazidati zidove tvoje i carevi njihovi služit će ti, jer u gnevu svom udarih te, a po milosti svojoj pomilovat ću te, i tvoja će vrata biti svakda otvorena, neće se zatvoriti ni danju ni noću, da ti se dovede sila naroda i carevi njihovi da se dovedu, jer narod i carstvo koje ti ne bi služilo, poginuće, takvi će se narodi sasvim zatrati. Znači, oni narodi koji su izvan kapije, oni narodi koji su izvan kapije, će imati dve opcije. Da služe Izrael i Jahuša ili da umru. Zašto? Ako će oni biti glava, a ne rep, kada se obnove skroz, onda će oni morati biti kraljevi ostatku sveta. Ako su oni glava, a ne rep, znači više neće biti satanisti glava, nego će biti pravda glava. Biće istina. Haleluja. Ali ako je neko na vrhu, neko mora biti malo ispod. I ne malo ispod, nego čak i na dnu. Dakle, ono o čemu govori Isaija je ovo. Ali da se vratimo na ono iz Isaije 14.
Naslediće ih Izraelci u zemlji Ahujnu, da im budu sluge i sluškinje, i zarobit će one koji ih bijehu zarobili i bit će gospodari svojim nasilnicima. Znači, ja verujem da postoji razlika između sluge i sluškinje i oni koji su ih mučili, kao što je to radio Esav. Znači, Aškanazi Jevreji koji su poreklom Germani, odnosno Nemci i također Hazari. Znači, oni su u suštini finansirali cijelo porobljivanje Hebreja. Ali uglavnom, ono o čemu govori tu Isaija u toj rečenici jeste u suštini: ko u ropstvo vodi, bit će u ropstvo odveden, ko nožem ubije, valja da on nožem bude ubijen. Znači, sve se vraća, sve se plaća. Ko u ropstvo vodi, bit će u ropstvo odveden. Znači, kao što smo sad mogli da vidimo, ja verujem lično da stranaca ima tri vrste. Oni koji će biti spašeni unutar kapija Jerusalima, sluge i sluškine, oni koji će biti van kapija Jerusalima i slaće svoje bogatstvo u Izraelu, naravno, kao što smo vidjeli, van kapija Jerusalima će i dalje vladati greh. I treća vrsta, oni koji su ubijeni u suštini. Oni koji više nisu među živima zato što su odbili ili su krenuli u rat protiv njih, jel tako? Dakle, narodi će biti ili sluge njegovom narodu i živi van kapija u grehu, ili će biti spašeni u carstvu. Jer to u suštini znači i spasenje. Dakle, spašeni stranci, odnosno mi, ćemo im pravedno služiti. Služiti ne znači da će nas oni mučiti i raditi ono što je njima Esav radio. O tome ko je Esav, možda čak i napravim video ukoliko me ruka vodi u tom smeru, ali uglavnom u carstvu će biti sve u skladu sa Tora. Oni će biti pravedni jer su u carstvu, logično, i mi ćemo morati biti pravedni da uopšte dospemo do carstva. Znači, svi ćemo morati biti pravedni da uopšte dospemo do carstva. Haleluja. Ali da vidimo kako ćemo im to mi služiti i kako će se oni ophoditi prema nama. Znači, spašenim strancima koji su u zavetu Jahuva. Ako je u tebe došljak u zemlji vašoj, ne čini mu krivo. Ko je došljak među vama, neka vam bude kao onaj koji se rodio među vama i ljubite ga kao samog sebe. Jer ste i vi bili došljaci u zemlji Misirskoj, ja sam Jahuva Elohim vaš. Haleluja. Znači, ovdje Jahuva Elohim u suštini govori svom izabranom narodu da se ophodne prema došljacima na način koji se Jahuva sam ophodi prema došljacima. Kako on nas vidi. Znači, Jahuva Elohim voli došljaka. Voli došljaka i gleda ga kao onoga koji se rodio u zemlji. Zato kaže svojoj deci: ljubite ga i neka bude kao da se rodio tu. Haleluja. Došljaku nemoj činiti krivo, niti ga ucveliti, jer ste bili došljaci u zemlji Misirskoj. Ovo se u suštini može povezati sa bilo kojim robstvom u kom su oni bili. I kada ih Jahuva izbavi iz tog robstva, jer kao što znamo, svaki put kad odstupe od Elohima, on ih baci u robstvo, postanu rep i postanu ispod drugih naroda i onda ih ti narodi tlače. A kad se oni vrate Elohimu, onda postanu glava i oni ljudi i pojedinci koji se pokaju i dođu sa njima, žele da bude deo njih, oni se neće ponašati prema tom određenom pokajanom došljaku na način koji se taj njegov narod od tog došljaka, taj paganski narod, ophodio prema Izraelu. Haleluja. Znači, skroz je obrnuta situacija. Haleluja. Zakon da vam je jedan, došljako da bude kao i rođenom u zemlji, jer ja sam Jahuva Elohim vaš. Haleluja. Znači, ponovo vidimo isti zakon, u suštini ista visina, da tako kažem. Svi smo jedno, svi smo pravedni, svi služimo Elohimu, ali postoji pozicija, postoji red. Nemoj zloupotrebiti najamnika siromaha i potrebitoga između braća svoje i došljaka koji je kod tebe u zemlji tvojoj, u mestu tvom. Znači, ono što već vidimo ovdje jeste da su došljaci koji su pravedni, koji su tu, koji su u zavetu Elohim Jahuva, oni su unutar zemlje, oni su unutar kapija, oni su sa Izraelom. Haleluja. Podaj mu platu njegovu isti dan. Platu. Znači, sluge i sluškinje, znači, kao što danas i bogati ljudi imaju, jeli, spremačicu ili tako nešto. To je isto u suštini. Čak platu sluge i sluškinje imaju u njihovoj zemlji, u njihovoj kulturi, u skladu sa Tora. Haleluja. Podaj mu platu njegovu isti dan dok ne zađe sunce, jer je siromah i tim dušu drži, da ne bi zavikao na tebe ka Jahuji i bilo bi ti na greh. Znači, čak bi bio greh da neko tlači siromaha, došljaka i stranca. Haleluja. Jahuva daje pravicu sirote i udovici
i ljubi do šljaka dajući mu hleb i odelo. Ljubite dakle do šljaka jer ste bili do šljaci u zemlji Misirskoj. Haleluja. Haleluja. Jahova čuva do šljake, pomaže siroti i udovici, a put bezbožnički prevraća. Haleluja. Tako da, eto, to je način na koji Jahova Elohim gleda na nas, braći i sestre. I sva slava njemu zbog toga. Haleluja. Haleluja. I na taj način on sam govori svojim izabranima da gledaju na nas također. Znači, ponovo, ako želimo biti u carstvu, moramo biti pravedni. To je red. To je isto kao i u firmi, na primjer. Postoje one koji je vlasnik i postoje oni mali radnici. Tako da to je u suštini što se tog dela tiče. Oni su deca Jakova, oni su sveštenici, oni nas primaju u zavet, kroz njih se spašavamo. Oni će imati sluge, ali mi se i dalje trebamo krstiti, moliti, biti čisti iznutra i spolja, držati zapovesti, uredbe i zakone. Haleluja. Ali oni su sveštenici, što znači da mi njima damo svoje prinose i oni prinesu Elohimu. To je u suštini slika ono u početku Levita i ostatka Izraela. Znači ostatak Izraela da sveštenicima, Levitima svoje prinose i to oni prinesu. Znači to u suštini je ta slika. Zašto? Zato što su oni sveštenici vavek po redu Melhizedekovom. Zašto? Kako oni mogu biti sveštenici po redu Melhizedekovom? Koji je jedini način da oni budu sveštenici po redu Melhizedekovom? Jedini način je ako su u obnovljenom zavetu, ako su u Jahonša Hamašija. To je jedini način. Kroz njega oni imaju svoju poziciju i obećanja, kroz njega će se ispuniti ono što su pisali proroci. On je jedini put, istina i život. Znači, ko misli da je spasitelj došao da pokrene nešto novo od onoga što je bilo zapisivano hiljadama godina kroz Toru i proroke, njemu ili je ispran mozak, ili odbija znanje o tome ko je izabran narod, mislim, ili nije otvorio sveto pismo. A još što kao što znamo krenuo da čita Pavla i doneo zaključke na osnovu Pavla, koji u 80% slučajeva citira Toru i proroke, objašnjavajući da se u spasitelju sve ispunjava. Tako da, oni su Hebreji, oni su sveštenici po redu Melhizedekovom, oni su videlo narodima. Jahuša je došao zbog njih i mi se spašavamo time što smo sa njima. Ono što se desilo, desit će se opet. Drugi će biti kao što je bio prvi izlazak, ali mnogo veći. I oni koji nisu sa njegovim narodom neće biti spašeni. Neće biti u carstvu. Neće biti unutar kapija. Moja poenta je ovdje da proširim istinu ljudima o tome ko je izabran narod i kažem da se ostali narodi spašavaju time što su sa njima. Da bi ljudi sami shvatili i otišli gde? Kod njih. Tako da ako ne znate koga bi pratili ili ste još mladi u veri pa ne znate, pratite ovu braću. Oni su videlo narodima i reče mi malo je da mi budeš sluga da se podigne pleme Jakovljevo i da se vrati ostatak Izraeljev, nego te učinih videlo narodima da budeš moje spasenje do krajeva zemaljskih. Oni su videlo narodima, oni su spasenje naroda. Haleluja. Sama reč kaže videlo narodima, znači ako su oni videlo narodima, to znači da narodi treba da ih vide i da im dođu, da se pridruže jedinoj istini. Znači, veoma je jednostavno da se mi kroz njih spašavamo. I šta će se desiti kada narodi vide njihovo svetlo? I narodi će doći ka videlu tvom i ka svetlosti koja će te obasjeti. Haleluja. A kada svetlost sija, braćo i sestre? Svetlost sija tamo gde je tama, tamo gde je greh. Kada ljudi shvataju da ovaj svet vode satanisti. I kada uvide narodi ko je njegov narod, oni će im se pridružiti. Što se upravo dešava, braće i sestre, masovno. Haleluja. Jahuša to potvrđuje. Vi ste videlo svetu. Ne može se grad sakriti kada je na gori. Odnosno kada stoji na gori. Haleluja. Kada je na brdu. Niti se pali sveće i meće pod sud, nego na svećnjak. Te svetle svima koji su u kući. Znači ne samo da će oni svetlati narodima i da će biti svetlost naroda u ovo vreme, u vreme perioda milosti, nego će čak biti svetlost drugim narodima u kući, u samoj kući Jahuinoj. Tako da se svetli vaše videlo pred ljudima da vide vaša dobra dela i slave oca vašeg koji je na nebesima. Haleluja. Znači to je njihova poenta, da predstavljaju Jahua, da budu spasitelji drugim narodima, da ih drugi narodi vide i da se privuku njima, te da ih oni nauče putevima Tore, putevima Elohima, putevima istine i života.
To također otvori, sabravši narod, ljude i žene, decu i došljake, koji budu u mestima tvojim, da čuju i uče da se boje Jahve Elohima vašeg i drže i tvore sve reči ovog zakona. Ljudi i žene i decu i došljake, da se boje i da drže sve reči zakona. Haleluja, on nas dovodi do suda narode. A kad dođe sin čovečiji u slavi svojoj i svi sveti anđeli s njime, onda će sesti na preslu u slave svoje i sabraći se pred njim svi narodi i razlučit će ih između sebe kao pastir što razlučuje ovce od jaraca i postavit će ovce sa desne strane sebi, a jarce s leve. Tada će reći car onima što mu stoje sa desne strane, hodite blagosloveni oca mog, primiste carstvo koje vam je pripravljeno od postanja sveta. Haleluja. A ostali idu u večno mučenje. A kako to da je nama strancima pripravljeno carstvo od postanja sveta, ako mi nismo izabrani? Kako to? Zato što, braće i sestre, mi smo u zavetu Adama. I kroz Jahuše Hamašije kletva Adama nestaje u njemu. U suštini kao da se obnavlja sam Edenski vrt. Haleluja. Tako da, haleluja, možda ću se nadovezati na neke stvari i ići još malo u detalje što se ovih stvari tiče. Ali sva slava Elohimu Jahua i njegovom sinu Jahuša. Vidimo se u sljedećem videu i pridružite se grupi na Facebooku u slučaju da izbrišu YouTube. Haleluja. Vidimo se u sljedećem videu i šalom.